Ali se vratimo ovoj stvari. Prošlost je bolna i opterećujuća. To je sigurno odgovornost Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam rekao da to ne dolazi u obzir. Sve je to nameštaljka. Da ulazak u Evropsku uniju danas je manje od 50%. Ko želi da pobedi, ne sme da izgubi. Narod treba da se plaši. Bu narode. Ja sam za to da se plaši narod. Bu narode. Vi hoć понимаете теперь, чего вы натворили? Београд ima moćno oružje. Sputnik intervju. Jelica Putniković vam predstavlja Energija Sputnika. Sputnik intervju. To je najbolji pancir i najbolja zaštita. Imamo dobre kontakte. Dobroveče, slušate Energiju Sputnika. Ja sam Jelica Putniković, a večeras se bavim temom koja se često ponavlja i u mojim emisijama i u mnogim prilozima mojih kolega novinara koji pokušavaju da objasne kako to da kampanja iz Vašingtona i od nekih političara iz Brisela protiv ruskog gasa, zapravo antiruska kampanja, ne posustaje iako je gasovod Severni tok 2 u velikoj meri već izgrađen, iako je druga cev Turskog toka takođe pri kraju sa gradnjom, iako su Bugari doneli odluku da grade gasovod kojim će se prikopčati na gas iz Turske, ruski gas, da bi mogli ruski gas da transportuju i za svoje potrebe i za naravno potrebe Srbije i ostalih evropskih zemalja, znači za gasovod preko Balkana. A imamo vrlo zanimljive slučajeve u protekloj nedelji, na primer američki ministar energetike Rick Perry tvrdi da gasovod Severni tok 2 i Turski tok predstavljaju instrumente koji donose pogubni uticaj Rusije. Imamo izjavu, na primer, nemačkog političara koji je potencijalni budući šef Evropske komisije Manfreda Webera, koji tvrdi da Evropska unija ima instrumente za borbu protiv Severnog toka 2. I to se onako čini sada kao jedna priča koja je priča radi priče, a o tome šta to zapravo znači, u današnjoj emisiji razgovaram sa gospodinom Milošem Zdravkovićem, stručnjakom za energetiku. Gospodine Zdravkoviću, evo, ova kampanja antiruska zapravo u Evropi, kampanja protiv ruskog gasa se nastavlja, iako su ti gasovodi manje više već izgrađeni ili ono što nije izgrađeno već je postavljeno i poprilično je usklađeno sa pravilima Evropske unije. Dobro večer, hvala na pozivu. Ja prvo želim da kažem da ja ne predstavljam nikakvog rusofila ili ja sam običan inženjer koji se bavi ovom tematikom i želim sa inženjerske strane da odgovorim na vaše pitanje, pitanje koje ćete mi tek postaviti. Biste pomenuli jednog nemačkog političara, ali pre samo mesi i po dana šef nemačke diplomatije Heiko Maas je poručio Sjedinjenim Američkim Državama da se ne mešaju u nemačke vitalne interese. Znači, on je rekao da je Severni tok 2 za Nemačku projekat od vitalnog značaja, da je to isključivo komercijalni projekat. Teško je sada zaustaviti taj projekat. Gasvod Severni tok 2, kao i Severni tok 1, je u dužini otprilike 1200 do 1240 km, u zavisnosti od tih nekih dozvola kroz koje će sve države, odnosno ekskluzivne ekonomske zone tih država gasvod ići. Položeno je preko 800 km cevi, tačnije 830 km cevi, i sada to neko da zaustavi, to je baš teško. Da je neko uložio 10 milijardi dolara do sada i da sad stane... Znači, zato što se neki političari... Tako je. Znači, to je predizborna kampanja. U predizbornoj kampanji političari svašta obećavaju. Političari na zapadu se ne razlikuju od političara na istoku, političara na Balkanu. Znači, to je predizborna kampanja. E sada, treba pričati o nekim drugim stvarima. Znači, ovo je stvar ekonomije. Da li Evropa ima alternativu? Da li je to pametna alternativa? Znači, Evropa je još uvek, kad kažem Evropa, mislim na zapadnu Evropu, mislim na Evropsku uniju, pre svega na tu staru Evropu, najrazvijenije industrijske zemlje. I najveći potrošači gasa. Zavise od Rusije. Opet i Rusija sa druge strane zavisi dobrim delom od izvoza energenata. Rusija izvozi u Evropu 34% gasa, 32% nafte, 24% uglja.
Evropa je za Rusiju veoma atraktivno tržište. Rusija sa svoje strane bi žela da diversifikuje svoju ekonomiju, što čini, ali da i diversifikuje i pravci izvoza svojih energenata, koji najviše učestvuju u ruskom budžetu, doduše sve manje, ali to je najjači podsticaj za jačanje mišića ruske države. Rusija će svakako insistirati da Ukrajinu izbaci iz političke priče, iz biznisa. Ukrajina je nepouzdana sa stanovišta Rusije i sa stanovišta Evrope. Ali samo da se vratimo, evo vi ste dali zanimljivo poređenje. Jedan vrlo bitan političar u Nemačkoj koji je na vlasti kaže neće nama Vašington diktirati kako ćemo mi da vodimo svoju ekonomsku politiku. Jedan koji hoće da se preporuči da bude briselski zvaničnik, on priča o tome šta Evropska unija može da uradi. I pritom ovaj drugi zapravo insistira na tom insistiranju Amerike da Evropa ne sme da zavisi od ruskih energenata. A kako vi to tumačite? Opet se vraćamo na početak priče. Gospodin Masi je čovek koji je na vlasti i on mora da vodi računa o tome šta se trenutno dešava u njegovoj državi. S druge strane, gospodin je pretendent da bude jednog dana vlast i to je sasvim drugačiji ugao gledanja i odgovornosti. Ali kako mi da razumemo sad jednog evropskog modernog političara koji ne vodi interes o ekonomiji najvećih evropskih država? Pa kad dođe na vlast, on će voditi računa o ekonomiji. Druga stvar, prošlonedeljna rezolucija u Evropskom parlamentu je pravno neobavezujuća. Ta rezolucija nema zube. Znači, što bi i književnici rekli, i umetnici umetnost radi umetnosti. Tako je. Vraćamo se na cifre. Evropska unija je tržište na kome se godišnje potroši 400 milijardi kubika gasa. Od toga skoro 2/3 dolazi iz uvoza. Najveći deo kolača, govorimo o uvozu, popada na Rusiju. Znači, taj gas se ne može nadomestiti sa neke druge strane. Da postoji fizička mogućnost da se dopremi sa nekog drugog mesta, oni bi to verovatno uradili. Da se ne lažemo, Rusija je velika zemlja, sila, kao takva predstavlja izazov Evropi, ne samo Americi. Evropljani bi sami se okrenuli nekim drugim tržištima. Međutim, ono što je problem jeste da godišnje potrebe Evrope za gasom rastu, a proizvodnja u Evropi pada. Najveće polje sa koga je Evropa crpi gas je polje u Groningenu i ono će biti zatvoreno do 2030. godine. Do 2020. znači, to govorimo u naredne dve godine, će se isporuke gasa, odnosno proizvodnje gasa smanjiti za trećinu. Do 2025. za 2/3. 2030. stavljaju katanac. Proizvodnja u Severnom moru opada takođe, a potrebe iz godine u godine rastu. To ne može da se nadomesti gasom koji će stizati tankerima, pa čak i da bude jeftiniji od gasa koji dolazi gasovodima. Fizički ne može, ali sad trebamo da pričamo i o tome čak i da može. Znači, ta bajkovita priča da će gas stići sa one strane Atlantika, ali to je priča koja je počela da se priča 2011. godine. 2012. kad je počela kriza, prvo arapsko proleće, pa rat u Siriji, kriza u Ukrajini, kada su američke vlasti po prvi put uvele neke drakonske mere prema Rusiji. Znači, kada je bivši predsjednik Obama skinuo veto, odnosno u kongresu su izglasali rezoluciju da Amerika postaje veliki izvoznik nafte. Znači, to je omogućila napredak tehnologije, vađenje i pravljenje nafte iz škriljaca. Amerika je postala veliki proizvođač u rangu Saudijske Arabije i Ruske Federacije. I onda su oni preplavili svetsko tržište naftom, cena nafte je pala, ali poplava američke nafte je morala da stane, jer nema je toliko. Priča je bila ista, slična i za gas. Međutim, ono što i mene čudi, uvek sam odgovarao u člancima kada sam pisao, ne samo ja i kolege, pričali su ljudi koji su hteli objektivno da sagledaju istinu, da je taj potencijalni američki gas mnogo skuplji kada bi došao u Evropu. Jedna stvar je kada vi transportujete gas, izvučete ga i cevovodim ga direktno transportuje do potrošača. Druga stvar je kada ga vi vadite negde u unutrašnjosti Amerike, onda ga cevovodima transportujete do nekih luka, onda tamo imate fabrike za pravljenje tečnog gasa, znači pretvarate ga u objekt da možete da ga prenesete preko Atlantika, pa onda
brodovi putuju 5000 km, pa onda opet se to isto radi, znači taj gas fizički mora da bude skuplji. Ali ono što je interesantno jeste, Amerika nikad nije ukinula svoju restriktivnu politiku prema izvozu energenata. Pre svega se to odnosi na gas i na uranijum iz Sjedinjenih Država. Američka industrija koja je nekad bila dominantna više ne može da parira azijskim divovima, evropskim kompanijama, ni u čemu drugom. Oni pariraju sa time što je američki narod veoma vredan, oni veoma mnogo rade, imaju mala socijalna davanja i cenom energenata. Znači, i politikom. Naravno politikom, kada govorimo samo o ekonomski. Ja sam se u startu ogradio, neću da govorim o politici i da sagledavam ovu priču kao političar nego kao inženjer. Da bi američka privreda bila konkurentna, ona zahteva jeftine energente. Znači, doba kada je Carnegie imao najveće čeličane je prošlo. Znači, Lakshmi Mittal, indijski je mnogo veći proizvođač nego US Steel, što je. Automobilska industrija u Aziji je 10 puta veća nego američka automobilska industrija. Američka automobilska industrija pre par godina bila na kolenima. Koji god segment američke privrede, oni nigde više nisu dominantni. Znači, da bi njihova privreda iole bila konkurenta ekonomski, ona mora da ima jeftine energente. Oni nikad nisu ukinuli svoju restriktivnu politiku prema izvozu gasa. Zato od 2012. do sada, sad je 2019. prošla je zima 2018. došao jedan tanker američkog teškog naftnog gasa. Znači, te priče 7 godina nema. Najavljuje se, ali nije se desilo. Pod jedan, nema infrastrukture za tako nešto. Pod dva, Amerika to sebi ne može da dozvoli. S treće strane, i velike evropske države imaju ipak svoju nezavisnost. Pravila igre su se u svetu drastično promenila. Sada Nemačka, to je nekada bilo nezamislivo da nemački ministar spoljnih poslova pozove američkog ambasadora i da mu kaže ne mešajte se u naše privatne poslove. Kad već pričamo o tim pokušajima Amerike da privrede evropskih zemalja ili azijskih ograniče, njima smeta i to što je Turska izgradila gasovo turski tok, pojačala je svoju energetsku bezbednost time što ima sad već dva gasovoda koji pored plavog toka i turski tok stiže iz Rusije. Oni su se sad neovisno o gasovodu TANAP obezbedili da imaju dovoljno energenata. To govori o da se ravnoteža moći u svetu promenila. Znači, još 90. godine je napravljen gasovod Turski tok, plavi tok, koji je kapaciteta 16 milijardi kubika, cevi su ti štade položene po dnu Crnog mora. Turska direktno kupuje od Rusije, od Gazproma gas i taj gas je mnogo jeftin i pogoduje turskoj ekonomiji. Turci su sada duplirali svoje potrebe. Turski tok je, predviđene su dve cevi, 15,75 milijardi kubika godišnje, znači oni su duplirali svoje kapacitete za svoje potrebe. Severni tok je gasvod koji je napravljen takođe po dnu mora da se izbegnu tranzitne zemlje, kapaciteta 55 milijardi kubika, govorimo o Severnom toku 1, Severni tok 2 će isto biti kapaciteta, dve cevi po 27,5 milijardi kubika, znači još 55 milijardi kubika gasa koji će poteći direktno iz Rusije. Jednostavno, tražnje za gasom, ekonomska realnost govori o tome da je Rusija jednostavno... Zapravo da je ona sada na tom tronu, da kažemo, dominantnog izvoznika prirodnog gasa, kao što ste rekli, i zbog geografskog položaja, zbog toga što ima ogromne rezerve prirodnog gasa i zato što hoće da ga prodaju. Tako je. Ono čega bi Evropljani trebali najviše se boje i ostatak sveta jeste da se Rusija razvija i da sama Rusija i njeni sateliti koriste sve više gasa. A i plaćaju. Kina sa druge kao strane, novi sada kad kupac. Pričamo, kada govorimo o razvoju azijskog i pacifičkog tržišta u svim pogledima, znači sada je Kina dominantni potrošač energije na planeti, to više nisu Sjedinjene Američke Države. Znači i Kina se trudi da dođe do tog gasa. Već je napravljen istorijski ugovor, o tome svi pričaju, o gasovodu Snaga Sibira, o poslu 400 milijardi dolara o gasovodu koji uskoro treba da bude završen, kapaciteta 38 milijardi kubika. Ali to nije sve. I Kinezi prave novi deal sa poluostrva sa Sahalina, će dolaziti nova ruta gasa, a pored ove istočne rute pravit će se i zapadna ruta za druga kineska tržišta, tako da će u narednih 10 godina Kina kupovati čak 100 milijardi kubika gasa godišnje od Ruske Federacije. Sada kada pričamo i o temu i tečnog naftnog gasa, više i tu Rusija ne može da se mimoiđe. Govorimo o arktičkim nalazištima i
projektima koje je razvio nekad Exxon Mobil, najveća američka i svetska naftnogasna kompanija. Govorimo o poluostrvu Jamali, projektu Jamal 1. Tamo se proizvodi veoma velika količina tečnog naftnog gasa, koji je pritom najjeftiniji na svetskom tržištu. Rusija već sada uzima 9% svetskog kolača u proizvodnji tečnog naftnog gasa. A u razredi je projekat Jamal, odnosno TNG 2 i Jamal TNG 3. E, u tom trenutku Rusi će moći da proizvode novih 100 milijardi kubika gasa. Znači, kad govorimo o tečnom naftnom gasu, ne govorimo o kubicima, nego o milionima tona, ali kapacitet Jamala 1 je 16,5 miliona tona, što je pandam 23 milijarde kubnih metara, govorimo o godišnjim isporukama gasa, a ukupni kapacitet se procenjuje preko 70 miliona tona godišnje, što znači prevedeno preko 100 milijardi kubika. I to su sve cifre koje su dostupne i ekonomistima u Evropi i oni zapravo računaju na to da dugoročno kako prave svoju strategiju potrošnje čistih energenata zbog klimatskih promjena, zbog orijentacije na čistu energiju, zapravo oni zbog toga moraju da se orijentišu na sigurnog partnera. Možemo li tako da razmišljamo? Pa naravno, ali ne samo Evropa, nego i azijski giganti, znači ni tu samo Kina, tu je Indija. Indija je već sada sklopila dugoročan ugovor o kupovini ruskog tečnog naftnog gasa u vrednosti od 24 milijarde dolara. Tu su Amerikanci izgubili posao. Eto, tu je baš na konkretnom pravom primjeru se pokazalo da američki i katarski gas ne može da konkuriše ruskom gasu. Ako dodamo da Japan ima veliku privredu, Južna Koreja, Indija, znači Indonezija koja se predviđa da će u narednih 20 godina ući među prvih 10 privreda sveta, znači govorimo o velikim tržištima i velikim potencijalima. Doći do toga da će cena gasa rasti jer će potrebe za gasom rasti, a alternativne energije, vid energije ne postoji sem nuklearne energije. A da bi se pokrenuli takvi... O tome ćemo, o nuklearnoj energiji, drugi, koja je vaša specijalnost, to ćemo posebno jednu emisiju da napravimo, a pomenuli ste u jednom momentu Ukrajinu. Ukrajina je ovde u sukobu sa Rusijom računala na to da će Evropa da natera Rusiju da istekom ove godine da ne prestane tranzit ruskog gasa preko ukrajinskih gasovoda. Bugarska je prošle nedelje dobila zvanično obaveštenje od Gazprom eksporta da više neće biti tranzita 2020. godine za Bugarsku preko Ukrajine, da se prekida taj tranzit. Šta to znači u ovim sad relacijama Evropa, Rusija, Ukrajina? Pa Ukrajina je mnogo toga računala u proteklih 7-8 godina. Zapravo, da li su oni dobro računali, da li su njihovi političari svesno širili rusofobiju? Šta se tu dešavalo, to niko pouzdano ne zna, ali jedna stvar je sigurna, da je preko teritorije Ukrajine išlo tranzit 120 milijardi kubika gasa godišnje. Ukrajina je zarađivala... Više nego Severni tok 1 i Severni tok 2. Tako je. Ukrajina je zarađivala od tog tranzita enormne količine... Više od 2 milijarde dolara godišnje. Blizu 3. Odnosno preko 3. Znači čisto. U krajnjem slučaju Ukrajina izgubila Krim, izgubila je najbogatije delove Ukrajine i najrazvijenije Donbas. Mislim, jednostavno, njihova politika ne zaslužuje da se komentariše. Bar ja nisam sposoban da komentarišem. Ali kad sad pričamo o gasovodima, imaju gasovod koji je zastareo, izgrađen u vreme bivšeg Sovjetskog saveza, u koji Rusija ne želi da ulaže, baš zbog problema sa ukrajinskim političarima i pre nego što je nastalo sve ovo i odvajanje Krima i sve ovo što se dešavalo. Da li je Ukrajina zapravo kolateralna šteta tog sukoba antiruskih lobija potpomognutih i u Evropi i u Americi sa političarima? Svaki rusofil bi vam to rekao, da, Ukrajina je kolateralna šteta, Rusi će sada njih da kazne. Međutim, kako god da su Ukrajinci odigrali, kako god u budućnosti Belorusi da odigraju, kako god bilo koja država da odigra, Rusija sada nije više Sovjetski savez. Rusija više ne shvata izvoz gasa kao politiku, naravno to je velika politika i geopolitika, ali oni pre svega to tretiraju kao biznis. Rusija je još 90-ih godina shvatila da se njoj ne isplati da izvozi gas i naftu preko gasovoda i naftovoda, preko tranzitnih država, da njima plaća takse, da zavisi od njih. Oni su želeli da naprave uložaj, već su
imali novca, svog novca, da ulože i da naprave gasovode i da direktno isporučuju i naftu i gas i električnu energiju i ugalj. Jednostavno, šta god da se desilo. I da zapravo kogo... budu samo održiva ekonomija koja tako ne zavisi od nečije političke... Tako, jednostavno, oni to posmatruju kao biznis. I tako je nastao i Plavi tok, tako je nastao i Severni tok 1, tako se nastala priča o Jamalu. Tako Južni tok koji je zaustavljen. Tako, Južni tok koji je zaustavljen. Ja sam ubeđen da će on jednu trenutku da oživi, jer jednostavno jug Evrope će ostati bez gasa. Jednostavno, italijanska ekonomija, oni za potrebe Španije, Italije, Južne Evrope, možda bude ne. Pazite, TANAP će biti, TANAP je napravljen, ali njegov... Ali TAP nije. Tako je, ali govorim, TANAP koji je, pazite, oni kažu, Severni tok je politički projekat, 1200 km, kapacitet 55 milijardi kubika. TANAP, transanadolijski gasovod, je dužine 4000 km i kapaciteta 14 milijardi... 16. 14 je popunjeno, ono kako zove. Teoretski može da bude na 16 milijardi kubika i to je ekonomski isplativ projekat. TAP, transjadranski gasovod, oni još uvek ne znaju da li će on biti 10 ili 20 milijardi kubika. Jednostavno, kad pravite osnovno, imate projektni zadatak da znate od kog kupujete, gde to ide i kome se prode, a oni još uvek ne znaju da li će to biti 10 ili 20 milijardi kubika. Znači, prvo, pod jedan, gasa nema, pod dva, kome ćete ga prodati i po koji ceni. Znači, nije i ko će ga isfinansirati do kraja. To je posebna priča, ali pod pretpostavkom da Evropa ima svoje pare i političari na istoku Evrope nisu baš najbolje shvatili šta znači liberalni kapitalizam. Oni su to imali kao ideološku neku floskulu, ali liberalizam u pravom smislu reči znači da kompanije koje su u većinskom privatnom vlasništvu određuju svoju sudbinu na terenu, znači njih ni jedna vlada ne može da natera da kupuju po većoj ceni, da se zadužuju po većoj ceni, da finansiraju neku treću stranu zarad opšteg dobra ili kako neko. Upravo ste mi dali šlagvort za naredno pitanje. Iz Beča, iz energetske zajednice, zamera se našoj agenciji za energetiku što je dala delimično izuzeće od trećeg energetskog paketa i dozvolu za gradnju gasovoda od Bugarske do Mađarske granice. Iako je u tom procesu ispoštovano sve ono što se tiče i našeg zakona o energetici i zakonodavstva Evropske unije, ali otprilike je vrlo zanimljiva izjava gospodina Janeza Kopača, direktora sekretarijata energetske zajednice, da to što će dve firme koje su suvlasnici u Gastransu, Srbija Gas i Gazprom, imati gro prava na gro tranzita kroz taj gasovod kroz Srbiju, da će to sprečiti slobodnu trgovinu gasom. To je zapravo ta priča kao da na mala vrata u Srbiju pokušavaju da ubace priču da je tržište ono što će dati privredi neki boljitak, a svi znamo da je slobodno tržište, na primjer električne energije, nije dovelo do pojeftinjenja struje. Kako vi tumačite te pokušaje administracije? Postoje dvostruki aršini, očito ista pravila ne važe za Južnu Evropu i Severnu Evropu, ista pravila ne važe za Bugarsku, Srbiju, Mađarsku i Austriju, pa Italiju, govorimo o projektu Južni tok, znači govorimo o gasovodu kapaciteta 63 milijarde kubika, a s druge strane taj gasovod je neprijatelj svima i aktivno su radili da obustave izgradnju tog gasovoda, a Severni tok 1 je u isto vreme završen i proradio i radio. Iako Severni tok 1 u ovom trenutku nije popunjen, svi kapaciteti njegovi nisu popunjeni, to treba reći da su njegovi kapaciteti u ovom trenutku 30% popunjeni, iskorišćeni. Oni grade aktivno Severni tok 2. Govori i gasovod Opal koji od luke gde se uliva, da kažemo, Severni tok 1 u Nemačku. Čak su to prodali Rusima, odnosno Rusima dali. Ruska strategija je da novac koji zaradi kod prirodnih resursa, znači koji zaradi da investira dalje, znači njihove naftno-gasne, električne, energetske kompanije aktivno kupuju infrastrukturu u Evropi. Ne samo kod nas, nego u Nemačkoj, u Austriji, gasna skladišta, energane, elektrane, znači oni svoj novac na taj način investiraju u evropsku privredu. I to je dobro. Pazite, što više Rusija investira u Evropu, imaće interes da
zarad svog biznisa sarađuje sa Evropom. Isto tako je dobro da evropski kapital uđe u Rusiju. Ta sprega zapravo obećava da će ekonomski interesi da nadvladaju politički. Ja sam apsolutno uveren u to. Klatno moći se sa Atlantika prebacilo u Aziju i Evropa, pa i Amerika će morati da se prilagode novoj političkoj, ekonomskoj i svakoj drugoj realnosti koja je nastupila. A kakva je realnost za nas, za Balkan, za Bugarsku, za Srbiju, Mađarsku? Hoćemo li mi dobiti taj gasovod koji se zvanično ne zove Turski tok preko Balkana, ali kojim kroz ove zemlje treba da stigne ruski gas i koji treba, kako se najavljuje iz Rusije, da se 2020. godine jednostavno počne eksploatacija, znači da ne bude zavisni od toga da nam stigne preko ko zna koliko gasovoda, ko zna koliko kilometara gasovoda iz Severnog toka gas naredne zime. Kada je Hrvatska htela da pravi nezavisnu energetsku politiku i kao neko ko je nova članica NATO-a, zemlja mediteranska sa prilično jakom infrastrukturom lučkom, kada su hteli da naprave terminal, to je naišlo na široko odobravanje u Evropskoj uniji, u Americi, to su bili hvali, ali niko nije dao novac, a i nije obezbedio posle toga, sem tapšanja po ramenu, ni isporuke gasa. Onda su se Hrvati zadužili da bi to radili, a Katar im je obećao da će da im proda gas, ima jedan mali uslov, samo da naprave najveću džamiju u Evropi, ne, u Istri. Dobro, nije bilo najveće, ali je na Balkanu svakako u Južnoj Evropi najveća džamija, ali kapacitet tog hrvatskog terminala je, verovali ili ne, 2 milijarde kubika. Mi govorimo o potrošnji u Evropi od 400 milijarde kubika. A 2 milijarde troši Srbije. Tako čak je. Više od 2 milijarde. Da, a terminal u Hrvatskoj je 2 milijarde kubika. Taj famozni poljski terminal koji je trebao da donese slobodu ili ne znam šta zemljama centralne Evrope je kapaciteta 5 milijardi kubika. Znači, i ne koristi se u punom kapacitetu. Pa naravno, čak i da se koristi. Ne znam kakav da je, to su smešne količine. Ali opet, ako pričamo i o tečnom naftnom gasu, onda se u igru sad više ne pojavljuje Gazprom, nego Novatek firma, a Novatek na Jamalu proizvodi najjeftiniji tečni naftni gas. Znači, bez ikakve... Ali ostali ste mi dužni za nas na Balkanu, Bugarska, Srbija, hoćemo li mi dobiti gas 2020? Apsolutno sam uveren u to da će gas poteći drugom cevi Turskog toka. To nisu tako velike i pompezne količine gasa koje će proći kroz našu zemlju kad se Bugari namire šta je njima potrebno, kad mi uzemo šta je nama potrebno, neće tu biti od tranzita manje od 10 milijardi kubika, tako da, ali opet zaradit ćemo. Ali opet više nego Krki i poljski LNG terminal. Tako je, tako je. Hvala vam, slušali ste Energiju Sputnika. Gospodin Miloš Zdravković, stručnjak za energetiku, pokušao je da nam objasni ekonomske aspekte da Evropa ne može bez ruskog gasa, da to tako najkraće kažemo, a da je ono što je jako bitno, Azija sve veći potrošač ovog energenta i da je to nešto čemu svi treba da razmišljamo u budući. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Ali da se vratimo ovoj stvari. Prošlost je bolna i opterećujuća. To je sigurno odgovornost Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam rekao da to ne dolazi u obzir. Sve je to nameštaljka. Za ulazak u Evropsku uniju danas je manje od 50%. Ko želi da pobedi, ne sme da izgubi. Narod treba da se plaši. Bu narode. Ja sam za to da se plaši narod. Bu narode. Vi hoć понимаете теперь, чего вы натворили? Београд има моћно оружје. Спутник интервју. Јелица Путниковић вам представља енергија Спутника. Спутник интервју. То је најбољи панцир и најбоља заштита. Имамо добре контакте. Hvala vam što ste slušali Sputnik intervju. Sve vesti i reportaže naći ćete na našoj web adresi rs.sputniknews.com. Sve informacije s našeg portala i radija dostupne su vam 24 sata dnevno i na vašem tabletu ili mobilnom telefonu ako instalirate aplikaciju Sputnik, a možete nas pratiti i na Facebook i Twitter profilima Sputnik Srbija. Naše informativne emisije slušajte na istim talasima od 6.30, 13.30 i 19.00.
Ekipa Sputnika želi vam prijetno veče.